Vraćamo se na LOL, dobrodošli, bolje vas našli, idemo, 850 poena početak, 900 poena kraj, nadamo se, ako nadamo se, postoji veoma velika šansa da će biti manje. Danas sam odigrao nikad više gejmova, znači za ovaj stream sam odigrao 10 gejmova da se zagrem. Ok, možda sam malo lud, možda sam blago lud, ok. Tako da, ako vidite da radim neke stvari i da sam besan malo, ne zamerite mi. Hvala Bog, aj molim te, isprave, ajte. Nikad isprave, nikad. To volim da vidim, Ima Boga. Ajde, igraću, evo, da što smo onda našli game, ajmo na Utilusa jednog, ajte. Šalim se, možda i real, možda nami. Može i namača. Može i jedna namača. Ovo je Lucian mid zapravo. Ali testiram nešto, znači želim da vidim da li je možda nami broken sa Lucianom. Možda. Ovako, a kad igrate onako mid, a oni mid Lucian, a vi support, ono, nami Ezreal. I ono, njuškam da vidim da li je to nešto, da li tu ima priča. Šta ćemo s Zeri? Su mu banovali Luciana? O, vidite, what? Jel Ade igra Luciana? Ono ruke malo da... da olabavim. Aaaa! Ljubi brat. A ako se Ade Kjeri ne svapuje sa njim, ja ću. Ne znam što da igram, iskreno. Ne znam što, i baš mi se igrala... Nami. Sve mi uzeše, brat. Sve mi uzeše, bre. The heart is the strongest muscle. Ajde da vidimo malo kako... kako radi braumača. A? Ma buraz, ajde još jednog AD carry-a uzmite, šta je ovo, brad? Smolder, Zeri, Misfortune, daj buraz. WTF. Koji troll team comp od oba teama? Mislim, znaš je malo bolje, realno. Mislim, ne znam, nije lep. Al kao, ako dođemo do mid game-a... ako dođemo do mid game, mislim da će ovo neko dođuvati, iskreno. Ne sviđa mi se ni naš ni njihov team comp, da se ne lažemo. Da mi... zapravo... može ovako. I niko, na primjer, ovakav game ne dođe, onako, realno, užasno, fujčina je i naš i njihov team comp. Kao realno. Moram da ih nameštam, Riot slomi sistem, tako samo promene, brate. Welcome to Summoner's
Ovo namještanje, bukvalno baš sam se iznervirao. De Antonio. Op. Di Antonio igra zig za top. Dobro. Ovaj Danka je baš dobar. Njihov džungler. You are safe with Brom. Imaju dobar tim, iskreno. Imaju solidan tim. Da upalim klimu malo, da me oladi. Minions have spawned. A dođi samo tu da me ispoštuješ. Samo da me ispoštuje, razumiješ zašto oni gube to hardcore ako su u žbunu. Ali znaš, ako ne ispoštujemo, pobedit će samo 2 na 1, znaš. Čekaj, onda počnem brkove. Sam otičao second wind, ili tako? Jesam, dobre. Šta je radim? Life is good, no? Strike, my friend. Kako mašim ove Q-ove? Šta je ovo, brate? Da sam pogodio Q na ovaj sivir, sad bi bila mrtva, brate. Šta sam se izmršio? Strašno, brate. Kao prvi put u životu obravamo da igram. Užas. Ako ispim go. Baš sam se raspao ovaj lane phase. Sad na primjer ovdje Leona možda frizuje ovo, ima pot viška, ali izgleda da nije. Leona može tu da ti bude. Malo je loša ova kraba. Ja ću te mutirati, brate moje. WTF? WTF je ovo bilo? Šta sam ti uradio? Kakav NPC je velik, znači imaju 3 men, znači naša MF se resetovala, ok, MF je backovala, nisam ja backovo, MF je backovala. I on mene pinguje, kao da sam ja kriv, bato što je 3 na 2, razumeš, da smo Kjerija i Honor ne bi mogli da kontestujemo to. A, ovo je malo riskantno, iskreno. Ovo je bezobrazno od mene. Bezobrazno on mene, ali bezobrazan sam malo. Pošto Brand mogo veoma lako da šeta tu i da me ubije. Ali mislio sam da neće, pošto treba resetuje. Vidjeti, nije kupio item uopšte. Tako da sam ili ubio, znaš, ono, riskirat ću za to. Riskirat ću, pa prvi se sigurno da želi svoje kampove, želi svoj reset. Tako da... Znaš, neka malo na osjećaj odigrati. You are safe with Brawl.
Nisu na Drakeu. Šta radi ovaj bat? Mano mutiram se, pingo. Ono, sve mi... Sve pingovi... Ovo, ajde, pustimo. Koliko sam ovo, brate? Šta je ovo? Teška priča. Mislim, mina boli još uvijek, nije daleko toga da je izgubljeno. Ali ovaj jungler mi je... Ne jungler, nego... Midler je totalno tiltan zbog ovog lika. Razumem ga. Mislim, Leona je dobila 2 kila od toga, tako da sam donekle zadovoljen. Ne presrećan. Ali zadovoljen. Dobro da ja za malo uzmem kanon na obliku. Ne znam, ako kad frizom izgubimo taj pink. Kako ne gledaš? Nije, nismo dovoljno brzo CC-ovali. Okej. Blizu. Mnogo je loše, mid je tiltovan i ovaj ga lik dive-a, razumiješ, nema šta da se uradi. Ako je Brand čekao da 25 sekundi svaka, ono, zaslužio je tu kill, ako me tu sačekao. Sometimes icy heart just needs warm smile. Užasna situacija. Nemoj, nemoj više, nemoj, baito nas.
Dobili smo jedan kill, aj budemo srećni sa tim. Dobro, ajde. Ajde, jedan kill. Čekao sam i zašto sam vidio, znači... Oni u vas ne mogu da uđu, onda sam ih ne bih rekao naterao, a kako da objasnim to? Na vlakušu sam im odradio, kao, znači, onako, da, skočio sam, kao, ja ću nešto uradim i kao... Oni onda misle da sad oni mogu na vas da skoče, ali zapravo, znači, još uvijek sam u kill range-u za njih. A, nadam se da razumete, vjerojatno ne, ali... Da, mnogo je teško, brad. Treba da pingujem, isto treba da vam objašnjam, treba pingujem ovdje gdje je midlaner. Ali ne znam kako je svaki put, lik je roamovao na mid, svaki put i svaki put je dobio kill. You are safe with Rom. Znaš ono, realno valjda bi se jednom desilo da, znaš ono, pobegneš ono slučajno. Slučajno pobegneš, znaš. Ali očigledno nije tako. Brand je sigurno bot, naprimjer zašto bi on bio sad top, okej? Sad ili reaguje na top, uskoro li će ubiti Liliju za 3 sekunde, ili je bot. A, znači sigurno je bot. Znači, ovo je loš, znači oni, ako uskoče ovdje. Ja ću samo baciti double-ve. Bacit ću štit na saigrača i oni ne pobeđuju to. Ali kao vidite, vidite, sve se lako, sve se namiriše. Veoma lako. Ok, Foreman nije mogla se... Foreman je već malo teš. Ne, mogu da verujem da je Leona svaki put kada Roma kill, svaki put kill, svaki put kill. Evo, ja ću sad Romovati mi da li ću dobiti. Šta mislite, koja kota ću dobiti kill? Evo, ja Romovem mid, hoće li biti killa? O, vidi. Pravo čudo, nema killa. Nisam trebao spasiti ovu životinju. Ali ajde. Good guy sam. Op, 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 tu su, a bukvalno pingom, znači ono, znaš onako da pratite imalo mapu. Kao jungler, realno, vi samo tučete kampove, okej? Znaš, ne postoji izgovor. Ha, malo laki. Kako je šok brandi mult? Ja sam dan do surrendera moj game, iskreno. Stvarno mi se ne igra, brate. The darker the night, the
brighter the stars. My shield is here for you. Sometimes battle is unavoidable. Nema mnogo mana, ovaj lik. Brate... Ali znaš, da ja ne znam da sam moj tim... A, zar je otišao bot, dobro. Dosta. Uzeli smo flash. Ja sam srećan sa tim. Uglom me ruka boli od tih ljudi. Mislim, sa Smolderom možemo pobjediti, zašto Smolder? Smolder je Smolder. Samo da uzmemo jednog Drake-a, pobedit ćemo vjerojatno ga. Što je najtužnije. To je loše. Ima užasan team comp, brad. Ne mogu da verujem, brat. Dobili smo Shadon, Ward je, mislim, još uvijek je Ward. Ko je? Zeri dobila Brand Shadon. Ko je dobio Corki Shadon? Šta? Evo što me... A, evo ga, Zeri je dobila, okej. Hvala Bog, gledam, brate, jel sta... Koliko sam se iznervirao upravo. Gledao sam, da li je realno da Corki sa 8-0-12 nije imao Shadon? Za malo da pobesnim. Za malo da se iznedram, za malo. O boš. Imaju užasan, pored zlih igra Zig za top, daj ne mogu izgubim od Zig za top. Ali ova Lilia sigurno top 5 najlošijih igrača na serveru. Smolder, samo stakuj, aj samo stakuj brate ti. Samo stakuj ti svoje stakove. Znači, prestani da... Treba nam tih 200, koliko je? 225 ili 275, ne, jedan od ta dva. Nikad brže, da. Nikad brže nam ti stakovi ne trebaju. Samo stakaj, samo stakaj, to, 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 ajde. Uc. Just scale until smolder stacks. Hard, mislim, realno hard vinujemo nakon toga. Ne, nije hard, razumiješ, ali morate da slažete svoje saigrače. Kao da, da, ma stompamo ih tako. Mislim, zapravo zašto onda postaje game onako blizu. I stvarno onako klimav postane, a ne ono kao, znaš... On the job.
Oni su ti koji moraju nešto sad urade. Tako da pusti, možda napravi grešku. Niste svjesni koliko puta će ljudi napraviti grešku. Pogotovo u solo queue. Ormano, ormano. Pokazujemo koliko smo jaki. Ja, kako je bezobrazna Valeona. Moramo da bekujem za wardove, pošto sad, na primjer, ako oni hoće barona da startuju, moramo da imamo wardove. Tako da uvijek želite da imate barem dva warda kad je ovakva situacija. Mislim, imamo ward ovde. Što je mnogo dobro. Zato što oni nisu ga očistili i mi scalujemo smolder na 185 stakova. Ide malo sporije nego što smo mislili, ali... Pazi o to, pazi o to. Lada će prođu likovi. Nah, kako znam. Kako ih znam, buraz, više nego... Evo, mogu sam tu da... Treba nova previzija. Mislim, ovo je solo queue, tako da nemaju pink na baronu. Gle, kako je bezobrazno. O, nije strašno, samo moramo resetamo. Nije dobro. Pustim, brat. Pusti im, dobit ćemo smolder, brate. Smolder, pasivno. I završit ćemo ih na Elderu. Na, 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 na. Ne, ovako. Nemamo Elder Zmaja još uvijek. Znači, čekali smo buraz 25 minuta. I sad, na dva staka od Elder Zmaja mi se tučamo, razumeš, kao slepci. Nema veza, možemo da pobedimo još uvijek. Ali su naporni, brate. Ne, zajmi to kola, zajmi to kola. Jel tako je, sad ima Elder Zmaja. Nisam sigurno, brate, nisam sa Smolderom igrao godinama. Al poprilično sam siguran da sad ima stakove. Ili je treba 270 stakova, jedno ta dva.
wonder what's around next corner. Da, da, ima Elder Zmaja, dobra. Možda ćemo morati da dropamo. Što je okej. Omašio sam ult. Ali su zato i oni dobili. Kažem vam, naskillovali smo malo. Neću se, šta ti je, kakvi ti... Ali ne, znaš ono, ako sam već potrošio 35 minuta, realno, kao. Ako sam već potrošio 35 minuta igrajući, igraću, brate, i ostale zadnja dva. Razumeš? Igraću zadnje dva. Već sam odigrao, brate, najgori deo. Sad je kao tehnički nama najbolji deo, pošto smo kao naskillovali. Ali ako ste mogli gledati kad su nas jahali, ajde Sarkar, mi trebamo njih da jašamo da igramo mi. Kao, ajde, potrudite se malo. Znaš, ne znam, brate, Sekun mini mi se sve više i više sviđa, stvarno, znači... Gledam koliko se nahilujem od second winda i mnogo više od bone platinga. Mnogo, mnogo, mnogo više mi je od bone platinga. Uvek. Znači, uvek mi je mnogo više od bone platinga. Bilo bi dobro se tučamo ovdje negdje blizu. Moramo bezobrazno da step upujemo. Moramo mid hardcore da pušemo ovdje. Imamo blue ward neki, molim vas, brat. Ne. Bravo, bre, momci. Je možete da... Zizi, jedini ostao živ koji wave cleara, molim te! Bravo, bre! Jel možete end? Mislim da ne mogu end. Mislim da ne mogu end. Ja, mogu samo toliko bolje da odigram. Zapravo triade carry-a. Zapravo triade carry-a. Zapravo možda možemo pobediti moj game.
Mislim da su andali. Ma puni bre! Lepo sam vam rekao, znači lepo sam vam rekao, GG bre. GG, šalji kući bre. Au, kakav gamer. Liliju, ako ikad odem u Grčku, brate, i slučajno ga vidim, čutaću, snimam za arenu, ne smijem da kažem šta mislim. Mislim u svojoj glavi. Što je treba, mislim, to je dobro. Bolje da ne govorim šta mislim u svojoj glavi, šta ja imam za ove ljude. 12.000 damage-a, vp. Uuu, ništa. Ništa! Aj, ovaj lik je zaslužio iskreno trolovo ceo Blood Game. Znaš, ja ne razumem kako support može da dođe na mid svaki put da dobije kill. Znači, ja kad romam mid, brate, znaš koliko je teško ja da dobijem kill? Preteško. Ne znam, možda sam ja problem, možda... Ali ja svaki put kad enemy team jednom zaboravim da ping bacim, jednom zaboravim, ovo... Kill pao. Pao ovako, ovako pada, brate. Na kec. Kao da je niko, znaš ono, kao da je, brate, gas, ono, ništa, lagano. Jeza. Jeza. A malo ruke da istresem. Znači, ruke su mi na aparatima večeras. Ali moramo da odigramo. Znači, moramo da ispoštujemo. A sam pregrejan. Baš sam loše lane odigrao, užas. Znači, lane sam stvarno odvratno odigrao. Bar onaj prvi. Posle je bilo povuci i potegni. Mislim, ubili smo ih 2 na 2. Al, fuj čina, šta sam odradio. Koliko ovo, neko mi je... Baš mi se ne sviđa ovaj skin. Neugodan mi je, ne znam kako da objasnim. Bukvalno mi je neugodan skin. Bravo mi se sviđa, bravo mi se baš ima potencijala. Osim se kao da igra mnogo loše teamfightove, ali kao ako budemo on point sa tim teamfightovima, uff. Ima priču. Ajde, ja, a kako mi sad našli mi game odmah u prvih 30 sekundi i sad ću čekati 15 minuta. Znači, pregoreću. A ovo što, i meni je još uvijek most play trash-trasha nisam igrao godinama. A on mi je ono, najzakucan je master i poenima. Zakucan, bukvalno. A nisam ga igrao, vi niste svjesni. Znači, sigurno... Kako da provarim to, čekaj. Vidite, nemam traže. Evo. Prošli split. Nijedan game. Ovaj tu split. Op. Ne znam. Te, evo, ovdje sam odigrao 10 game-a. Pre 60% win rate u... 2023. Prvi, znači ono, januar do... April? Užas. Ali dobro. Dobro, da vidim da li mogu da neki skinove... Gdje su? Već imam, ali tako? Joj, već imam.
No, čim krenem da radim nešto drugo, odmah me LOL preseče. AD, what do you play? Šta si igra? Might be Kai'Sa, zamisli. Kai'Sa ili Ezreal, Kai'Sa ili Ezreal. Čuru, ugasim klimu. Znači, nemam neki taj balans da onako da nađem da je tačno mi onako klima gde treba da bude. Nego mi uvek ili prelovno ili prevruće. Jesu. Ne znam, igra mi se namača, brate. Lik. Ne igra mi se više namača. A kako je enemy support last pick svaki put? Znači, mene troluju ljudi ako ne dam last pick. Znači, evo, to ovaj prvi put toplena da nije trolovao, brate, ali mid isto, sve isto, bro. Znači, glavu mi odgrizu ljudi. Daj mi nje. Aj, nismo dugo, brate. Nismo dugo na Ljutilusa. Second win, ne znam, moram da... Ranovaću malo second wind. Ne znam, možda je, brate, možda ima priču. Mislim, sad smo igrali protiv... protiv ove, bre, kako se zove, Sivir, i zato je izgled, malo je ono, kako kažemo, inflatovano, kako se to kaže na srpsko, inflacija, ali tako, inflicirano. Nemam lagi, nebitno. I zato je izgledalo, zašto ona vas sam i malim pecne, brate, da ovo što je useless. Lamine Jamal. Ajmo da vidimo šta zna lik. Ovo je lik igra, Yasuo AD carry-a. Yasuo jungle. Sad kad me razbije lik, ja ću se iznervirati, iskreno, ja ću se iznervirati ako me razbije lik. Na Yasuo AD carry. Znači, na max ću se iznervirati. Ali imam full random team, a oni imaju full onako polupoznat team. Mislim, ne znam, ovaj top matchup, možda ću investirati da odem top.
Zašto Varus udario sa toj fazom ko prvi ubije koga, taj će da ubije lika 15 puta sledeći. Realno. Znači svaki Varus igraš, svaki Darius igraš, to vam je ono NPC lik. Lik će 15, znaš ono, trčaće pa će pokušavati da gubi ili će on njega... Znaš ono, ne, nema ono nešto između. Gle, ovo što moram da svaki put menjam. Moram da igram puzzle, bro. Da namestim. Ako nam preostane vremena, želim da čačtem onaj Swarm mod, da im kakav je. Ali ovo će biti ili full tilt game, ili ću se iznervirati kao psetora, zato što će me Yasuo jungle pobediti. Ili ćemo ih stompovati. Nadam se stompovati. Ajde. Bot mi... A, zapravo mogu da budu ovde. Rel, to je rel, znači uvek zapamtite, rel uvek može skoči odavde do ovde. Sa double i ono vas čeka, sačekuši ovo napravi, bukvalno odavde vam dođe. Ako vas vidi, znači ućete u Watchbone. Kako volim to da uzmem ljudima. Unlucky. Mislim dva vorda su obacili, šta da radim. Nemam ja tu šta sa njom da radim. Ne znam da li možemo da brute force-om ovde pravi. Pošto sam poprilično siguran. Ne znam, mislim da možemo. Da ne možemo. A možda ako sam flashovo to, baš sam glupo odigrao to. Ne znam, mnogo volim da se heftam i da testiram. Sa Nautilusom, da li može se uzme pravi da ili ne. I dosta puta izintujem. Stvarno, nisam dobio level 2, brate, od toga, pazi. Ej, ej, tu su ti, brate. Kako ste glupavi, bre! Kako sam ih nabitovo, kao, znači... Pušaj ovog tu minjona. Da bi što bre, ispušajte tog zadnjeg minjona, to je prvog minjona. A dobro, ajde, okej. Dam i ja na rubi. Vidim da mnogo ljudi ide... A zašto sam otišao unflinching? Kakav sam ja NPC? Zašto idem ovoj glupi unflinching? Mislim i bone plating potrebno bi ono fight okog na pobjedi. Pazi, još uvijek ima skokove. Trebalo bi sam dosta ja jači na botu od njih. Nema Q sad. Zanima kad W ima.
Pokušavam da nabitujem Rel da baci Q i da izgubi Aftershock. Ali ne prima se. Top već je, kažem vam, jedan, znači ono naš, jedan će intovati... Nadaj već priču, ako ovdje dođe ja bi ga razbio. Ne znam da ja suo, ne želim da, mislim... Zar ne do... Zar ne sam pošao ovaj? Zašto, zašto si... Bukvalno su sve bacili na mene, zašto bežiš? Dobar da NPC lik. Nema mnogo mane, tako da... Meni nije trebala Kajsa da... Bežanije. Beži. Nema što šta tu da radimo. Idi brate, defend me. Brate, troje ljudi ti pinguje back. Znači, troje ljudi pinguje, nećemo da se tučemo, ne želimo ovdje da budemo, ne, lik ide, brat. Lik ide, brat. Nevjerovatno. Ovo je full tilt. A znao sam da je top, brate. Top je toliko flip. Znači, ili će ovaj njega da razbije, ili će ovaj njega da razbije. Znači, nema između nikad na ovakvim mečovim, prljavim matchupovima, brate. Fuj matchupovi, brate. Zato su životinja, razumeš, životinja na jednoj strani, životinja na drugoj strani. I znam, brate, da je malo drugačije, znaš, da je jedan gank uspeo više, ne znam. Mislim, možemo pobedimo još uvek. Neki lucky hook da pogledam na Zeri, bit će baš bomba. Treba samo ultimo za 58 sekund. Mislim da ako hookam da...
gubimo. Ali nisam, nisam preterano siguran. A ne znam da li želim da pokušam. Ovdje dobijam šesti. Oh. Nisam siguran za ovo. Više ih je, 4-3. Sad na exitu može da bude lepo. Za malo da sam, da sam bacio hook, možda možda bila neka priča. Ovo je dobro, zato što naprijed vidite kako smo ispušovali lane-ove i oni su izgubili dva wave-a i onda smo se potukli kada oni žele, kada oni žele da se rastave. Znači napadnete kada... I sad su izgubili, zašto su izgubili? Izgubili su četiri wave-a zapravo. I sad ćete vidjeti, znači evo, AD carry vi na minjone, čak ovaj mid što je gubio hardcore, vi na isto minjone. Šta se dešava top? A on je umro još jednom. Super. Tako da, samo smo onako naš win smo maksimizirali. I da njihov teamfight onako smooth, RL pogodila, ja mislim, malo bolje. Možda bi bilo problema. Pošto moraju samo Kaisu da ubiju, kao realno. Jo, ne to. A koliko sam ja zapravo predobar? Kao realno, ja sam zver. Razumete, jel vi razumete to? Znamo onako instinktivno šta je Keri žela da rade. Ja bi zapravo možda čak i backovao ovdje. Imamo dosta golda ja i... ja i Chaisa. Bežanija, Darius dolazi, Bežanija. Neka. Uzao sam malo minion, iskreno nisam očekivao. Imamo baš mnogo para. A zna samo Cheezer, zna, zna, brat. Što najci... Nemoj, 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 nemoj. Really a lot of gold. Please, reset. Znači imala naša ceo drugi item plus recurve bow. Znači moramo tu back. Morate da potroši da go... Zašto? Znači mi kao vodimo 5000 golova zapravo u džepu nam je. Your team has destroyed a turret.
An enemy has been slain. Znaš, evo, mid, kula, brate, herald. Iskreno, nisam trebao se pomenuo ovdje, beskoristan. Da izbitujem ovdje malo fake infa. Može se izbituju da je Belvet, ali mislim sad je vide sigurno. Ne sviđa mi se ovo. A nemojte u njih, brate, please, please, please. Znači ima ih četvor, nas ima troje, jer vas se poklapamo, brate, belot na aparatima. Baš je loša, brate. I sad se Zeri vratila, brate. Zeri bukvalno bila van svake partije i sad se vratio. Nepotrebno. I sad je već teža game, mislim ne znam. Jungle je istralo ovo. Zašto pokušava te solo queue playeve, znaš onako ako je tim dobar, nikad neće pasti na to. Šta on radi sa Belvet? Znaju, brate, sve informacije. Polako, molim vas. Polako, nema tu ništa, brate. Znači, skini sve TP-ove, brate, polako samo. Viš kako može, brate. Viš kada mi imamo brojke kako može sve. Ne želite nikad inhibitor. Solo queue pogotovo da uzmete. Zašto samo generalno ljudi farmaju, brate, mnogo? Znači, realno niste dovoljno dobri da završite. Mislim, ako je competitive game... možete, tu je totalno ok da uzmete inhibitor. Pošto realno značite kako pritiskate, kako ovo, kako ono... u solo queue nema vajde od toga. Nema tu, bre, ništa. Znači, samo... polako... kule, samo gold, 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 pošto... samo treba da gledate gold. U većem nivou to je već ono tempo, ovo, znaš, onako mnogo više stvari. U solo queue, bukvalno do challenger nivoa, vam je samo gold, ništa više. Gold, gledajte gold, znači ništa više. Tempo i sve to, to je neke, mislim, sitnice su.
Šta radi ovaj lik? Znači on ide u nas, brad, ja ne mogu verovati. On ide u nas. Turn, please. A molim vas! Samo trn, brate, samo trn. Znači, nikad ne želite tu barona da završavate. Samo najlakši trn vaših života. Okrećete se, bre. Nemoj se plašiti, znači, ne radimo, brate. Barona, trnom. Kuzo... A, uzeli smo, čak je ovo. Umreću. Nemam objektiva, neću da uzmem pink ward. Uzet ću dodatnih 200 health-a. Mislim da je Azir flash ovde. Znaš, vidite, samo sam bio onako bot, onako udaram, znači čukam svakoga. Yasuo, Azir, Rel, paf, paf, znaš, onako samo čukate, znači ništa više. Ne komplikujete, što jednostavnije, to je bolje za svaku partiju. U 90% slučajeva. U što nižem elu, 99.999 slučajeva. Okej, malo sam se očutao, čim se vidio da su ispokovali naše saigrače. Darius nije ovdje sa njima. Vinate! Ma vinate bre! Vidio sam da Yasuo nema win wall, samo sam ušao bre u meso! Seci to bre! Seci to bre! Kako sam dobar nekad, bože! Kako sam izgubio u finalu, ja ne mogu da verujem. Koliko sečem ljude, znači. A lane mi je problem, stvarno, lane phase mi je najgora, najgora... Karakteristika, ne znam ja šta. Nešto najgore. Ajde da probamo ovaj swarm. Pivik nije play. Ajde. Daj Jinx. Ajde, dajte ovo, pošto imam samo jednu opciju. Da vidimo šta je dešava. Šta bre? A, na vas da se pomeram. O! Čekaj, ne razumem. Okej. A, ovo je ko Vampire Survivor, brate. Kontam. Fire, ne znam se, ajde, samo ću uzimati. Okej, okej. O, ne, Fountain, Excellent Healing will be. A, razumem, ovo je ko Vampire Survivor, ako ste igrali, to su ove indie igrice. Ubijete male mobove i, ajde, Fire Pro, da. Ajde, daj to. Ubijate male mobove. I želite da dobijete...
Mislim, što više da kažemo... Op, što sam ubio? Što sam brz? Aj, mjau mjau, daj mi. Aaaa, ej, šans, šans. Okej, naprimjer ovo da bacim, okej, kontam, kontam, kontam. Deal area damage over time in a cone. Ajde. Dobro. Da, ovo je cool, ovo je cool. I morate ono da preživite što duže. Max health. Ajde, povećat ćemo tebe. Stvarno, istraživo sam apsolutno nula o ovom game modu. A ovo je čekaj, Dobro. Šans, šans, šans. Orbit, ajde, ajde, načuzimam sve ove. Au, okej, okej. Cool, cool. I am shop. Šalim se, ček, šta je ovo tu? Aaaa! Ajde! Dobro! Okej... Ovo što se vrti oko mene sam vjerojatno dobio. Ali samo ne znam koliko ovo traje, naprimjer. Op, nemam, ne može se pauzira. Iako sam solo. Vjerojatno ima kraj, zar ne? Mora da ima kraj. Ajde, damage ćemo dići. Uvijek damage! Okej. A puni mi se... Čekaj da vidim, na primjer da vidim. Okej, nahilao sam se. Bukvalno se znojim. Ajde, daj mi mjau mjau, ne znam. Nije lako, imam 110 golda i minjona sam ubio ovoliko. Ej, nismo se ovako dogovorili. Čekaj, šta je bre ovo? I kako ja ovo treba da pređem? Gde se ovde ovo prele? Ja sam mislio da će ovo biti lako, buraz, ovo me razbija, brad. Čekaj mi, ovo... Ne, ovako treba da bude. Utripao sam se, vidite ovo gore, 18 sekunde, kao da treba da bude spušteno, ne treba da bude... Ili... Je meni premal ekran. Ne mogu pauziram. Ne, ali nije, nije, treba, to je tako. Ajde mi na to. A mogu kupam iteme, brate? Imaju sigurno iteme da se kupuju. Sigurno imaju neki iteme da se kupuju, imam 600 golda, buraz ništa nisam kupio. Aj, zabola mi, halo? Dobar, nije mi krašao kompjuter. Samo krašavalo ovo to.
Jel imam... U, mogu da upgradeujem? A, ovde je gold, okej, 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 okej. I znači ovde upgradeujem, dobro. Damage, naravno. Ugasila se igrica, rekla, damage si upgradeo, to je to, čujemo se. Hvala. Pa mislim, jedino imam armor, tako da, ajde i armor ću. Okej. Izvini. Izvini što sam kliknuo. A upgrade 100 golda, gde je taj 100 golda? A ne, 100 golda imam. Objectives. Passive. Mhm. Ali ovo poenta da me razbije, ili kao ako ste više sa više drugara, možda malo teže. Nijem siguran. Ajde, probat ćemo još jednom. Da, znači, na 1920, znači nije mi ovo premalo. Šta je ovo tu, C? Cursor aim. A ovo je ono kao automatski da, to, a to mi daj, brate. Dobro, znam da ne pomeram mišem, brate, ja ono target selektujem kao psihopata. Daj to vam, ajde. Buraz, dobit ću ono carpal tunnel. Tako da odmori malo ruku. Ajde, high damage. Ne znam, stvarno ne znam šta je najbolje, iskreno. A ovaj help, pretpostavljam da nemam svaki put, nego da imam ono... Cool, uopšte nisam znao da je ovo kao Vampire Survivor i kao ti... Ili Roguelite se zove. Ne znam kako se zove, iskreno. Ali da skupljate ove bobice i to. Sam upalio, ja se preznoja. Dobro je, znači nisam gledao da li blokiram screen, ali ne blokiram stream, hvala Bogu. Se ne healujem, ja se ne healujem uopšte. Ok, imamo zlatno ovde nešto. Dobio sam nešto zlatno, daj mi to tu. To zlatno je verovatno više XP-a. Kako ga, kako prljavo bace ove, opa. Uvu blaster. WTF, ajde daj mi ga. Ovo je zapravo nešto što bi ja igrao. Zašto, imate, dobro, da, cool, ovo je zapravo cool odradite, totalno nisam kontao da će ovo biti ovako. Bio sam totalno mentalno spreman u neku drugi vibe igre. Koja će biti ovo? Ovo je što puca, ovo puca okolo sam. Ok, to nije bila najpametnija ideja. Ok, dobili smo, znači ono nam upgrade oružje, ok, na novi nivo. I dobijemo neke pare, dobili smo 100 golda sada što smo njega pobijeli. Interesantno. Fajš za trne projekta da je the closest enemy. Ajde.
Da, a bukvalno su, mislim, prekopirali, nije to kopija, ali ista, ima isti fazon igrica jedna. Koju sam no life-ovo, znači ja sam stvarno no life-ovo to. U, šans, malo sam se opustio. Malo sam se opustio. Ne znam što, znači, ali uzet ću ga, ajde. A, zapravo možda dobro. Ajde, uzet ću ga, što da. Čekaj! Pusti me! Daj kartu. Okej. Okay. Mogu izađem iz ovoga. Pa da, ovi close range mi se ne sviđaju toliko. Ove buzz saws. A znam da onako nekada onda možete da da mešate oružje, izvinjam se. Smo, da treba se nahilamo. Zašto? Ako se ne nahilamo, neće, ne piše nam se lepo. Okej. Daj taj Cyclone Slicer. Ok, malo više izdržavamo nego što smo pre. Naj, that's going on high... Aha, okej. Nebitno šta priča ova likuša. Samo damage. Ja sam taj lik, samo damage daj. Op, šalim se. Okej, pa jedan. Može. Ovo je apsolutno nije toliko težak. Ovo su naporni. Treba mi taj gold. Uuu, šta je ovo? Okej! Znaš da nemam blagi, šta? Daj mi moment speed. Moment speed je cool onako da mogu da... Ide malo. Vjerojatno bi trebao da istražujem malo mapu, zar ne? To zvuči poprilično glupo zašto nisam istraživao. Pa da sam znao da ih je ovoliko, ne bi ni istraživao. A, ovo ima paket... Ovo vam daj, ja sam NPC. Healing fontana je online. Nice. Daj to vamo! Borimo se nekako. A smiješno mi je zašto nemam blage šta radim, by the way. Apsolutno nemam blage šta radim. Al tu smo. Ovi boksevi su mi bili ne potrebni, nego prepotrebni. Šta ovo? A ovo mi, ja mislim da će mi dati sve. Da. Aaaa!
Ne mislim da ćemo još dugo preživeti. Aaaa! Nema veze, bro. Dobar je mor što je najcenje. Ovo je neki fazon koji ja gotivim. Plus one passive inventory slot. Ovo je neke stvari koje ja gotivim zapravo. Cool. Cool. Ovo ćemo zapravo igrati na kraju. Imamo 500 golda. Health regen, to će mi trebati. Movement speed mi treba sigurno. Znači obavezno. Movement speed ćemo morati da iznajfamo. Hvala puno što ste gledali danas dva vina plus swarm ovaj. Otkrili smo neki baš zabavan mod. Vidimo se u sljedećem. Ćao!